I sreća nam bio. Sreća nam bio. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Taka je dobra fora. Wow, baš je dobra fora. Ovo je on dosta i kvaliteta. Najpošteniji majster 2020. godine. Wow. Joj, današnji dan će biti ludnica. Šta da kažem kad započneš vlog s peharom, sve ti je jasno. Tad smo kupili sakiju poklon. Pogledajte ovo. Jel se dobro vidi? Da. Mnogo je moćno. Night King. Aj, joj, sak ima 30 godina. Sak ima 30 godina! Ja vam kupujem igračku. Oh. Jesi ti osjećaš old što ti stari brat ima 30 godina? Ja nosim rozi kačke, tako kupio sam mu igračku. Jel ovaj život stvaran? Ljudi, našli smo Tesla. Oh my god. Krenuli iz nule putem, izgubili ljude koji sad se čude kak runde tak duge mogu biti lude. Imala si 15 sekundi s Teslom, šta misliš o njemu? Šta misliš o auto? Sad još više hoće ovo kupiti. Jel dobro? Dobar je. God's in dream auto, Tesla Model 3. Znači Dario je čovjek koji je ušao u banku sa rozim kačketom. Skonto da je na kameri pa sad pokušao bude funny. Ali on stvari van kamere nije funny. On samo ćuti i živi. Dario weird. Prate nas, brzo. Ajde, brzo. Svi se subscribe-ali, svi nas prate. Ja sam lijepo rekao, nemojte se subscribe-ati, nemojte nas pratiti. Oto svi nas prati, svi ljudi koji gledaju ovo prati. I na sastanak, ako sve prođe dobro, ja gledaću ima pločice za godinu dana. Što dalje, malo oči gaći. Vlogovat ćemo kad sam li piču svijestim sada. Super je prošli sastanak, baš mi smo im se svidjeli. Znači mi sljedeći nedjelja krećemo to, ali tako? Da. Danas jedemo nezdravu hranu, jedemo brzu hranu. I od ponedjeljka krećemo. I od ponedjeljka krećemo, a do tada jedemo sve živo što stignemo da kupimo. Ugojit ćemo se 5 kila pred treninga. Vi koji ste svi na dijeti, mi ćemo svi za vas da uživamo. Znači mi ćemo za sada ponedjeljka. Pločice. Svoje kolo nikad ne pere, majstor odmah oprali. To je to gotovo, znači nije više kvarova s autom. Jeeej. Sljedeći nedje bude crko auto, idemo konjivim, krademo pehar. Sad na parkingu nam prilazi momak, prodaje parfem. Kao ajde da ćeš da pomiriš. Konačno sam mogu da iskoristim rečenicu koju sam čuo toliko puta. Znaš kad piđeš devojcu, on se nam kaže imam dečka. Ja sam njemu rekao imam devojku, mogu da smrdim. Hrana u kolima. Chicken nuggets. Okej. Znači znao sam nešto ćemo zaboraviti. Kreću mi iz BGA i ja razmišljam. Svaki rođendan treba uzeti poklon. Podigni pare za majstora, operi kola, idi na sastanak, javi vestiju nešto. Samo razmišljam nešto ću zaboraviti. I nešto smo zaboravili. Mene majstor pre nekoliko dana zvao i kaže on, vonim te neku brutalnu klopu. Ostaje prazan stomak i ja kao, oh yes, sviđa mi se to. I ona se zove i kaže, ej, samo vas pustim, nemojte jest. Ja onako... Znači, pola puta su mu otpadali kartoni i ja sam ih izbjegavao. Postoji jedan razlog zašto u Futogu nije potrebna ona ulazna tabla, ti znaš da si ušao. Ovo je razlog. Radim više da bi morao manje, jer nikad nisam imao neko zvanje. Ali ipak sada svako zna me, a tek sam počeo daleko mi kraje. Kažu to je sreća, nije znanje, jer nisu vidli moj dio tame. Čas! Gotovo sam. Auto popravljen. Kuno. Najpošteniji majstori. O, vi kako lepo unutra. To je malo prvi. Dobar je, ali gledaj, ne mogu, moram vidjeti. Pa jedino da te skratimo. Znači, ako imate Citroena ili Peugeot, to je ono kao vaša fora. Tako je. Citroen ili Peugeot u Futogu, pa je li bi ovdje? Nema boljih majstora. Znači, ja iz BG, ja teram u Futogu sada. Znači, vredi. Auto je nikad bolji. Ja sam prezadovoljan. Nisam siguran kako da ih preporučim vam ako imate Citroen ili ovaj Peugeot. Stavite neki broj. Ne imam pojma. Oni uglavnom rade na preporuku. Idemo u ženik, uzimamo gume, svaki rođendan nam damo poklon. I moram brzo nas do BG jer je hladno ostao sam. Sad je pao mrak, ali realno 4 sata je. Znači, ova zima, vrate. Kroz nam se poremetio kao osjećaj za snimanje. Uopšte ne volim što tako brzo pada mrak. Gledam, šta je ovo kao ono što... Neki, nemam pojem, 13 mm, 12 mm, 11, 10, šta već. I pogledajte ovo. Multifunkcionalna sekira, 21. Otvorim. Sekira. Čilik je kupio, to nije mi ni rekao.
Kad god sam ga pitao šta je ovo, ništa. Kupio lik sekiru koja može biti neki zavrtač, ne znam ni ja šta. Znači on nije normalan, samo ću to da kažem. Mislim da tu čak i nož jeste. Sad ću ga konfrontujem kad se vrati. Sad ću da stavim na mesto. Da ti meni imaš nešto kažeš, što mi nisam sada rekao. Dajem ti poslednju priliku. Oh my god. Kao do kraja života da nemam nešto ti kažem. Da, imaš nešto mi kažeš. Do ovog trenutka što si uradio, nisi mi rekao. I lagao si me. Kako si znala? Šta? Kako si saznala? Videla sam. Ozbiljno, gde si videla? Reci mi ti šta imaš da mi kažeš. La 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 la. Au, znam. Šta je ovo? Au, šta je ovo? Znam. Svaki put kad sam pitao šta je ovo, a ništa, nešto sam ja kupio. Au, znam. Šta je ovo? Au. Šta je ovo? Au, što je lijepo. Ajte, šta je ovo? Joj, kaška ti tu stoji. Šta je ovo? Ko je? Dario. U čemu pričamo? Dobre je. Ođeš, gle, imaš čekić, imaš sekiru. Prvi put odeš bez mene na autoput i kupiš to. Sram te bio, šta sam ja rekao, nemoj kupi to. Što mi nisi rekao? Šta vam se? Zašto? Gle, nož. Što mi nisi rekao? Pilu imaš. Po mojom muškarcu ne bi trebalo. Što mi nisi rekao da si kupio? Šta znam, neš pod držati u mojom muškarcu. Šta ti bre, svaki dan stižu nove cipele. Ajde, opravdaj svoje cipele. Kupio sam. Pete cipele. Ja ti kažem. Uhodnik, novi cipela. Ja ti kažem da sam kupio, ti meni nisi ni rekao. Prava ženstvena žena, kupaš sebi nove štikle. Moja se kupi novi alat. Polažeš u ponedljak, vodački. Nisam nikog, stvarno nisam imao nikakve probleme. Ugasio mi se auto jednom. To je najgore. Jel menjaš i do četvrte brzine i pet? Do. Koliko si najbrže vozila kola? 90. A, pala si. Pa, ma nemoj. Gde si vozila 90? Na motoputu, gde je dozvoljeno 100. Daj neku najmračniju tajnu, što niko ne zna. Juče... Oh my god. Jedno mi se jabuke. Šta bi radilo za ovako nokat? Ne! Pogledajte šta su radili. To nisam ja, Pipo. Jeste, ti nisam. Koca, kad ste slikali za thumbnail, sklanjali ste na ilonom i u fullu ste mi urobarili liniju. Više neće dobiti da gledate. Šta je? Ne možeš tako obući. Skini, moraš oba ruke u isto vreme. Osim s kada sam pobogao staro osam. Sajla. Saja! Čekaj, se ja vidim u gledu, nisam se ja vidio. Čekaj! Nisam. Ovo je moj new look. A dobro mi stoji. Izlaš neki sensei. Živeo i sreća nam bio. Sreća nam je da! Šest. Oči ja. Boka mi gleda. Saki, stani, okreni se, stani. Isto izgledaš koje ovaj na majice, brate. Nice. Šta si ti znao, Bokane? Moji, ti grešiš, ne okreći. Nemoj gledati. Gledaš ti dobro. Ajde, brzo, dok nisam počeo da pričam na tom jeziku. Nice. Aj, dobar. Najpoker. Najs, nice, brate, ovo sigurno nisam očekivao. Mi ono kao gledati, imam si po 30 godina, brate, ono, kupom igračke i drugo. Najbolj, ja nisam to pozvalno skupio igračke, brate, to mu sviđa, brate. Dobar, ja to znam. Sad kako se osjećaš sa 30 godina? Ja 30, Saki? 30. Četvrta decenija. Pa! Saki još u četvrtu deceniju. Iskreno, ne želim da priznam se, ja imam još dva. Iskreno, baš onako, teško je, no? Asi, matore! Malo u kosti, malo ga bole, na promenu vremena zglobovi. Vidao sam jedan matorom kreći. Za 76 godina krenu da treniraju. 16 godina, evo. Evo nas ljudi, stigli smo u Bege. Ovo je najduže što smo mi ikada ostavili Hlada samog. Yeah.
Da sam dezinfikovao sebi facu, pogledajte. Nisam siguran da li je hlad sretan što se mi vratili ili ne. Ajmo, meni je ovo duboko Zagrebo. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Juče sam jela zelene jabuke za ručak, doručak. Oh my god. Jedem se jabuke.